Dobar dan, dobrodošli u još jedno popodnevno druženje. Tmuran dan, vrlo čudan, ja bih rekla. Počeo sa maglom, pa je došlo malo sunca, tek toliko da rastera maglu, ali ne onoliko jako kako bismo mi želeli da rastera i oblake. Sreća, ne pada kiša, nema jakog vetra, barem ne u Nišu. U određenim delovima Srbije ga ima. U svakom slučaju, 22. je novembar i nemamo se zbog čega žaliti, jel tako, barem kad su vremenske prilike u pitanju. Danas popodne posvećujemo zdravlju i to reproduktivnom zdravlju. Možda ne samo reproduktivnom zdravlju, jer imam jednu od informacija koja dolazi iz Doma zdravlja, gde kažu da će u holu ove zdravstvene ustanove tokom radnih dana sprovoditi tematske preventivne preglede, a ove nedelje tema su preventivni pregledi za rano otkrivanje raka debelog creva. Osim saveta kako prepoznati prve simptome, zainteresovani građani mogu dobiti i tekst, odnosno test, pardon, koji se radi kod kuće, a služi za otkrivanje okom nevidljive krvi u stolici. To su nam tako objasnili. Pregledi su namenjeni građanima od 50. do 74. godine starosti. A kada je reproduktivno zdravlje u pitanju, večeras od 18 sati u maloj sali Niškog kulturnog centra biće održana jedna izuzetno korisna tribina. Organizator tribine je Kancelarija za mlade gradske opštine Palilula, a biće reči o endometriozi. U vreme kada se suočavamo sa sve manjim brojem novorođenih, barem kada je Srbija u pitanju, mada ni svet ništa bolju sliku nema, neplodnost postaje sve ozbiljniji problem. Smatra se da svaki šesti par ima problem sa začećem. I tu postoje različiti uzroci. A jedan od onih koji mogu zaista da budu prepreka do začeća jeste endometrioza. Šta je endometrioza, koliko je opasna, kako se otkriva, šta su joj simptomi, da li se leči i gde se leči i na koji način. O svemu tome će biti večeras reči na tribini u Niškom kulturnom centru. Učestvuju magistar Jelena Pack, diplomirani naturopata i predsednica Udruženja žena endometrioze Žuto Uže, dr. Marina Kostić, psiholog i magistar Suzana Petrović, umetnički rukovodilac grupe Gracija iz Niša. Jelena Pack i Suzana Petrović su naši gosti i odmah ćemo početi razgovor na ovu temu. Pre svega, ja vam želim dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Izuzetno veliki problem i kao tema se nametnulo, naravno, samo po sebi. Obično kažemo način života, loša ishrana, stresovi i ne znam šta već, može da dovede do steriliteta, ali endometrioza se nekako izdvojila i sada je na nekom broju jedan, koliko sam ja razumela. Evo, ja ću Jeleni dati, ajde da kažem, prednost, budući da je Suzana naša Nišlijka, Jelena nam je gošća i grada i ovog popodneva. Pa ajmo za početak da objasnimo šta je endometrioza i koliko je ona česta, ko sve može da oboli od ove bolesti, da je nazovemo tako, to je obolenje. Da. Endometrioza je jedna misteriozna bolest, tako je mi sada nazivamo, tako da ne mogu da kažem da li je ona prvi uzrok steriliteta, znači to bi bilo možda preuranjeno tako nešto reći, obzirom da postoji jako malo statistika, čak i na svetskom nivou vezano za tu bolest. I upravo to govori o njenoj kompleksnosti, zato što žene nekada čekaju i po 10-15 godina na tu dijagnozu, tako da je vrlo teško reći koliki je stvarni broj oboljenja.
obolelih. U Americi se vrše neka istraživanja i procenjuje se da jedna od 10 žena ima tu bolest, što je jedna stvarno impozantna, ogromna cifra, a da se zapravo toliko malo o njoj zna, pa je to bio i glavni, naša centralna tema udruženja gde sam predsjednica, zapravo ta endometrioza, to je osvešćivanje javnosti, ne sad samo obolelih, već i javnosti, okruženja tih obolelih o tome kakva je to bolest, kakve su posledice, kako izgleda živeti sa tom bolesti i koje su sve mogućnosti lečenja. Ja sam negde, vrlo me je zanimalo iz razloga što čak negde sam pročitala podatak da blizu 10% ženske populacije u tom nekom najoptimalnijem reproduktivnom periodu ima ovo obolenje. Mm-hmm. To je znači od 25. do 35. godine, mada se ta granica, gornja granica, jel, pomera iz godinu u godinu. Kako se endometrioza manifestuje? Šta žena osjeća kao simptome? Mm-hmm. Znači, ta granica je pomerena skroz čak do postmenopauze. Znači, to je sada zaista i na neki način i pandemija tih problema se dešava. I svih hroničnih oboljenja, autoimunih oboljenja, vidite da imamo sve više tih nekih misterioznih bolesti o kojima se ranije nije toliko pričalo. Glavni simptomi endometrioze to je hronična bol. Znači, hronična bol koju žena osjeća ciklično. Znači, mi smo žene ciklična bića i znamo da uglavnom žene imaju probleme i velika većina žena ima probleme u predmenstrualnom doba, znači predmenstruaciju. Međutim, kod endometrioze taj problem može da bude mnogo veći, to je da žena ima takve simptome bukvalno svaki dan u mesecu. Zbog različitosti tih simptoma, zbog različitosti razvijenosti endometrioze, zbog različitosti mesta gde se ona sve može naći u telu, ta bolest je toliko kompleksna i teška i za dijagnostiku. Kod nas je tretira ginekolog i uglavnom se ona vidi, najlakše se vidi kao cista na jajniku, zapravo u momentima kada žena ne može da ostvari trudnoću, tada uglavnom se otkriva ukoliko nije bilo takve simptomatike, jer i toga ima, znači moguće da žena čak i nema simptome, a da ima endometriozu, ali u većini slučajeva je to jedan hroničan bol koji nije samo prisutan, znači pred menstruaciju, nego u toku celog ciklusa, a može da ode daleko od reproduktivnih organa i da se znači vidi i na da se ogleda bolovima u leđima, bolovima u ligamentima, čak nogama, znači može da ode i na bešiku, problemi s mokrenjem, problemi s dijafragmom, na plućnom krilu, zaista jedna vrlo, vrlo opaka i kompleksna bolest. Koliko sam shvatila, kako se ona širi, onda putem krvi, je li tako? Ona dođe u krv, u stvari. Znači, to je tkivo. Endometrioza je tkivo nalik tkivu na unutrašnjosti materice. Znači, i ono se ponaša tako kao endometrium iz materice. Zapravo, znači, tu gde se nađe, ono raste u ciklusu. Znači, svaki novi ciklus stvara novu endometriozu i na tom mestu ta endometrioza i raste, puca, pravi senzacije, bolne senzacije i bolove hronične. Upalne procese na mestu gde se nađe, pa može značajno da ugrozi organe neke ako se nađe na tim organima, tako da je vrlo, vrlo jedna kompleksna i teška stvar, teška bolest. Da Suzanu uključimo u ovaj razgovor. Suzana, vi ste rukovodilac naše Niške Gracije, jedne pevačke grupe. Večeras na tribini imate jedan poseban zadatak da na svoj način ukažete na ovaj veliki problem ženske populacije. Vi ste napravili pesmu koja je posvećena svim ženama koje, koliko sam ja shvatila, imaju ovu bolest. I večeras će biti promocija te pesme. Tako je, večeras će biti premijerno izvođenje ove pesme. Pesmu koju smo posvetili udruženju Žute uže i svim ženama koje su obolele od endometrioze, koje se bore za potomstvo, ženama koje se nisu ostvarile kao majke, parovima koje ulaze u postupak vantelesne oplodnje koji je izuzetno težak u psihološkom, emotivnom, fizičkom smislu. Dakle, to je sada jedna goruća tema, aktuelna tema i
Ja sam žena koja je obolela od endometrioze. Kada sam ja obolela od ove bolesti u ranim nekim 20. godinama je kod mene otkrivena i to putem klasične operacije. I to se u tom trenutku nije sumnjalo na endometriozu. Otvorena sam zbog slepog creva, međutim tada su lekari otkrili da ja zapravo imam endometriozu. Ali ja simptome osjećam još od svoje 12. godine života. To su ti stalni hronični bolovi, stalni hronični umor, onesvešćivanja. Moji roditelji su zaista propatili zbog mene. I sada, kada sam ja operisana te 2000. godine, to je bila tabu tema. Mm-hmm. I nije smelo o tome da se govori. Međutim, evo, ja sam smogla hrabrosti da, eto, 20 godina nakon svoje prve operacije, ja sam ih imala više, da govorim o tome i da, jer znam da žene ćute o tome. I zato kao umetnik sada izlazim u javnost, dakle glasno govorim o tome, da im budemo podrška, da im kažemo niste same, znam da ćutite dok vaše biće vrišti u vama i želim da kažem da smo zajedno u istom bolu, u istim mukama, u istim tugama i u istom tom osjećanju manje vrednosti. Jer tu žena i kada se bori za potomstvo, sa sterilitetom, sama ta dijagnoza sterilitet, tu žena gubi identitet, osjeća se jako loše. Tema je goruća i zato mora da podignemo svest o tome i da ohrabrimo sve te ljude koji se bore za potomstvo. Da, i meni se čini da u celoj ovoj priči negde treba ukazati na te neke preventivne preglede. E sad, negde kad početi, znači od najranijih dana, kada se devojčica ili devojka već u pubertetu susretne sa prvim ciklusom, sa prvim problemom koji može da nastupi. Međutim, ja sam negde našla neka istraživanja, odnosno to su samo teorije koje još nisu potvrđene, da može da se desi endometrioza kao posljedica loše postavljene dijagnoze, loše terapije i medicinskog tretmana, da rezultira endometriozom, sve to. Koliko je to u stvari ispravno misliti na taj način, da bi možda ta teorija mogla to da... Ja moram da kažem da medicina još uvek nema teoriju kako nastaje endometrioza i to je već isto jedan apel na našu nauku da zaista kako je moguće da u 2022. mi ne znamo sa tolikim brojem obolelih, da ne znamo odakle ona potiče. Znači, postoje različite neke teorije retrogradne menstruacije, ne znam, nasledni faktori itd., ali mi u udruženju zaista stalno potvrđujemo da to nije uvek pravilo, znači ne možemo se vezati za te priče. Svakako smatram da žene trebaju da budu edukovane i da odlaze na redovne preglede. Znači, u svakom slučaju od ranijih godina, možda majke, kod nas u udruženju čak majke, ćerke dovode devojčice u pubertetu sa prvom menstruacijom. Znači, zaista je bitno da majke educiraju svoju decu, da razgovaraju o tome. Nekako se to kod nas uvek podrazumevalo, čak i kulturološki, kad budeš odrasla, naći ćeš princa i odmah ćete imati troje dece. To nije baš tako. I to se svaki dan potvrđuje. Sve se više... Da, i to isto nije slučajno što sterilitet postaje toliko rasprostranjen zapravo, jer i naš način života i stvari koje se podrazumevaju, a ne treba da se podrazumevaju, zapravo su neke diskutabilne i društvo bi trebalo malo drugačije da se sa tim nosi. Ali svakako pregledi, redovni pregledi, odlasci kod lekara su sigurno prvi korak kako možete da stupite u kontakt sa tom dijagnozom, ako je već ta dijagnoza u pitanju. A cilj udruženja je također edukacija lekara, da ženama mora da se malo prilazi na taj jedan sveobuhvatan način, to jest da se sagleda malo, da se uđe i u neku možda istoriju bolesti, da se sagledaju malo neki drugi aspekti, jer kao što sam rekla, endometriozu tretira ginekolog, a ona izlazi iz domena ginekologije, tako da moramo da sagledamo tu ženu malo u celini. Vi radite u Austriji?
tako je. Kako je tamo situacija? Mene fascinira kulturološka razlika. Znači, žene u Austriji oboljevaju drugih bolesti od žena, sad generalno, uopšteno govoreći, zato što imaju različite postulate odrastanja, ponašanja i tako dalje, različite životne navike pre svega. I to je bio jedan veliki okidač za mene da se posvetim naturopatiji, baš iz tog razloga što sam shvatila koliko je veliki uticaj tog našeg kulturnog, da kažemo čak i predrasuda možda nekih koje vladaju na našim područjima, tabua, evo kao što je Suzana rekla, tabu, sterilitet, je još uvek toliko prisutan da mi čak nemamo žene koje su obolele, koje su spremne da izađu i da kažu potrebna mi je pomoć iz razloga što će biti osuda od okoline, društva i tako dalje. Tako da u tom smislu je razlika drastična jer zaista to ne postoji tamo. Tamo postoje neki drugi problemi sa kojima se mi ovde ne suočavamo. Tako da smatram da je taj psihoemocionalni moment i taj stres koji mi sad onako uopšteno koristimo taj pojam, ali da način života, način navika u porodici u kojoj ste odrastali i te kako utiče na, na činjenicu da li ćete oboleti od određene bolesti. Da, tim pre što je Balkan takvo područje da je žena uvek kriva, uslovno kažem, ali i vrlo često bude marginalizovana, pogotovo ako se nije u braku ostvarila kao majka. I još postoje sredine, nažalost, ovde na Balkanu gde žena služi samo kao mašina za rađanje, a da se na njeno zdravlje ne gleda kao na nešto što je neophodno da bi na kraju krajeva rodila zdravo dete. I mene hrabri to što čini mi se da unazad, ja ne znam koliko godina, neću ići to sad da brojim, ali čini mi se da sad imamo žene nekih nove generacije, da tako kažem, koje su hrabre. Evo, primjer je Suzana koja hrabro istupa i kaže da, ja imam taj problem, ajmo da ga rešimo i nisam jedina. I ja moram prvo da vam kažem da vam čestitam na toj hrabrosti jer malo je takvih žena. A mnogo ih je koje imaju problem i steriliteta, a verujem i endometrioze, a da ne znaju. Tako je, tako je. I o tome će večeras, naravno, biti reči. Marina Kostić je psiholog, ona će verovatno sa te psihološke strane malo više pričati. Da ništa ne boli kad se izađe javno i kaže da imam problem. Ali ni, ne boli ni to da se ode kod lekara i da se kaže ajmo od početka, pa da detaljno ispitamo šta mi je, pa ne mogu da se ostvarim ko majka. Tako je, tako je. Niko nije kriv što je bolestan, to je moj moto. Apsolutno. I samo hrabro i vredite. Vredite i život je prelep i predivan. Niste same, eto, to je moja poruka. A moram da pitam za pesmu. Ona se zove kako? Još ne smemo da otkrivamo kako se zove. Ne smemo da otkrivamo kako se zove. Iznenađenje, ali svakako da govori o ženi koja nailazi na osude okoline, okruženja, na nerazumevanje, na stigmatizaciju, na ženu koja se bori za potomstvo, koja moli anđele da postane duše dve. Znači, zajedno sa bebom da postanu duše dve. Da je endometrioza jedan put kroz pakao. Morali smo da upotrebimo tu rogobatu reč, zato što je život sa endometriozom se teško može zvati životom. Moje manifestacije, kod mene su manifestacije endometrioze bile strašne. Kod mene endometrioza je i bila i na crevima, i rektumu, i bešici, i gde sve ne. Sada u ovom trenutku imam otok na mozgu. I da, ja sam stalno po bolnicama i kada me drugarice pitaju, Suki, gde si? Ja kažem, pa gde bih bila u bolnici? Kada nisam, eto, sa Gracijom ili u školi sa đacima, ja sam po bolnicama. Tako da, ja ne želim da zvučim patetično, ali to je jedan život, realan život. I da podržimo sve te žene kojima je ugroženo reproduktivno zdravlje i da pokažemo malo taj empatijski odnos. Pa, po Suzaninoj priči, ja bih rekla da se endometrioza baš i ne leči tako lako.
Da. Dug je proces. Tako je. Znači, prvo, dijagnostika je jako teška, baš iz razloga o kojima sam pričala. Leči se, znači, klasična medicina u ovom momentu može da ponudi operaciju, to je sada laparoskopsku operaciju, ili hormonsku terapiju. Ni jedno, ni drugo se nije pokazalo da leči bolest. Znači, u nekom momentu ga možda sprečava širenje tog tkiva, ali ne leči. I to je takođe naše zalaganje se sastoji u tome da malo pokrenemo i tu medicinsku javnost. Udruženje uspelo prošle godine u Beogradu otvoren jedan centar za endometriozu, što je već neki pomak, da kažem, u tome, ali je puno toga još potrebno da se napravi i na globalnom svetskom nivou, a tek onda da se preslika kod nas, da bi se stvarno pomoglo toj ženi u izlečenju. Po mom iskustvu je prirodna neka promjena života, navika, najbolji početak, bar da se simptomi neki smire i stave u neku remisiju. Tako da je to jedino ono što možemo sada da ponudimo ženama koje su kod nas, koje ne žele, recimo, da idu na uzastopne višestruke operacije. Jer ponekada žene idu i po desetak operacija moraju da urade. Znači, eto, trudimo se da im damo te informacije, da im damo mogućnosti lečenja koje su malo šire od onog što se trenutno nudi, a ako je neophodna operacija, onda svakako podržavamo i to. Otvaranje centra za lečenje endometrioze u Beogradu je svakako jedan od koraka i svakako poziv na edukaciju lekara, jer mi imamo onoliko ginekologa, ali sad ja ne znam, mislim, ta statistika toliko ništa ne znači, ali ne znam koliki ih je broj koji su se stvarno posvetili endometriozi. Vrlo mali, zato što, kažem, taj problem je u svetu takav, znači nisu ni obučavani u tom, znači uglavnom se sve sastojala na tom ginekološkom aspektu ciste, odstranjenja ciste, kao što kažem, nije. Sada se te kristališe, mislim da je udruženje jako doprinulo za ovih 5 godina postojanja time da se sve više lekara pokušava da shvati tu bolest, da se edukuje. Mi smo kao udruženje organizovali 2 velike konferencije sad u doba pandemije 2020. i 2021. gde smo sakupili veliki broj lekara koji su spremni da izađu iz tog nekog klasičnog, ono kako se učilo ranije, i da malo sagledaju taj problem i sa drugih strana, spremni da uče, spremni da idu na usavršavanja. I sada već ima par koji zaista rade na tome, ali kao što kažem, to je sve u početcima i svakako nije dovoljno za broj obolelih koje imamo u Srbiji od ove bolesti. Očigledno da se naša civilizacija počela da suočava sa mnogo, mnogo novih bolesti. Znam da je svojevremeno bilo reči da uzrok sterilitetu može da bude hlamidija, može da bude uporna kandida, a sad smo već došli do nečega što još ne znamo da objasnimo i tek smo na početku da počnemo da lečimo. Ovo je jedna tema koja zaista izaziva veliku pažnju, stoga vas pozivam da večeras od 18 sati budete u Niškom kulturnom centru, koliko god Niški kulturni centar i ona mala sala može da primi ljudi. Pozivamo sve zainteresovane, posebno mlade žene perioda 25-35 godina, mada su dobrodošle sve generacije, da čuju nešto više o svemu ovome što jeste, ja ne volim tu reč, ali moderna bolest, pa ne volim ni bolesti da klasifikujem u ženske i muške, ali najčešće pogađa žene i uglavnom žene. Grupa Gracija se uključila u ovu kampanju i večeras, ako ništa više, barem ćemo pesmom malo da unesemo dozu optimizma, da ipak treba verovati da možemo da dođemo do cilja, a to je da možemo da lečimo, da izlečimo i da konačno šetamo jednog dana neke princeze i prinčeve za ruku. Mnogo vam hvala što ste bile gosti, hvala vam na hrabrosti i na iskrenosti, hvala vam što ste pokrenuli ovu kampanju. Ovo je možda prvi put u Nišu, ako se ja ne varam, ali sigurno ne i jedini, da ćemo se viđati, barem da kažemo da smo nešto napravili još koji korak napred ka onome što nam je cilj, a rekli smo šta je cilj, da
žena bude žena, da bude voljena, da bude zdrava i da jednog dana bude mama. Sa nama su bila Jelena Pack, predsednica udruženja Žuto uže i Suzana Petrović, umetnički rukovodilac grupe Gracija iz Niša. A mi nakon ovoga idemo na EPP, nakon čega ćete videti jednu priču o fudbalskom klubu koji još postoji, možda ne aktivno, ali koji je 50 godina imao svoje igrače, učestvovao na takmičenjima, a da nije imao svoje prostorije. Dakle, to je jedini fudbalski klub u Nišu bez stalne adrese. U pitanju je fudbalski klub Palilulac. Nedavno je bila promocija knjige o ovom sportskom društvu. Nakon EPP-a vidjet ćete i ko je autor knjige i šta su nam otkrili na toj promociji.